Dopustite mi najprije da se zahvalim što sam uopšte pozvan na ovaj skup. Posle dvodnevnog slušanja izlaganja ovde, shvatam da je u mojim očima vrednost ovog skupa još znatno uvećana nego što sam to pravo reći očekivao. Tu je bilo tih svedočenja, recimo evo danas ova dva svedočenja o tim događajama koji su bili zaista uzbudljivi, informativni, zanimljivi, zanimljivi po svojim unutrašnjim dilemama, ambivalentnostima u koje su pokušavali da uđu ili da izađu, dakle sećanjima koja nama nisu bila poznata, s kojima nismo imali nikakav dodir, ni u prošlosti, ali i u novije vreme. Tako da ja ovde, pred tim svedočenjima koje sam čuo, mogu da izložim nešto veoma, kako bih rekao, parcijalno, jer nisam učestvovao u toj meri u svim tim događanjima. Postoji jedna epizoda o kojoj ću govoriti, to je odnos filozofije, filozofskog časopisa Heorija i nas nekolicine koji smo komentarisali rad Vidika, odnosno rečnik tehnologije. I naravno to ima i svoj neki javni epilog o kome ću također govoriti. Sada u ovom trenutku hteo bih da se vratim na činjenicu da ja zapravo nemam ovde saopštenje, kao što je rečeno. Ja sam došao, kako bih rekao, nespreman. Pogotovo kad sam čuo ova izlaganja, veoma zanimljiva, shvatio sam da zapravo konstitucionalno nisam spreman da se upuštam u sve te dileme onog vremena koje su formirale, da tako kažem, te sporne situacije, taj niz tih spornih situacija koje su centrirane oko ovog rečnika tehnologije. Dakle, nisam se, kako bih rekao, ni nešto naročito spremao za ovo izlaganje, dakle, to će biti neke male improvizacije, ali sam uputio na insistiranje Duška, uputio sam jedan mali tekstić kao objašnjenje mog izlaganja. Problem je naravno sećanje i sećanje je problem koji me, kako bih rekao, ne samo sa svoje subjektivne strane, nego i sa neke objektivne strane sada nekako okupira. Naime, objektivno posmatrano sećanje je dokument, u stvari objektivirano sećanje je neki dokument. Znači, postoji jedna gomila dokumenata, neki su ljudima dostupni, a neki nisu. Ali u tim dokumentima uvek imate i neka tumačenja, neke interpretacije. E to je ono što ostaje subjektivnom sećanju, da se čovek, kako bi rekao, priseti sobstvene interpretacije toga koliko je naravno u stanju, koliko je bio učesnik svih tih događaja. E sad, kao što nema istorije bez interpretacije, istorija nije skup golih činjenica, istorija nikad nije potpuno objektivna, ona je, kako bi rekao, sukob interpretacija i u aktuelnom trenutku pre 33 godina, a i čitavo vreme kasnije. Evo sad se i juče i danas možda, kako bih rekao, suočavaju te neke različite interpretacije. I meni se veoma dopao ovaj skup upravo zbog tih razlika u interpretacijama. Ja neću da kažem da su to bile samo protivrečnosti, prosto jedni misle jedno, drugi misle apsolutno drugo i to se isključuje i ostaje stvar nepomirljiva. Ne, ja vidim ključ koji rešava tu situaciju i koji se zove
kako bi rekao, dekonstruktivni obrt. Naime, protivurečnosti moraju sa dobrom voljom tumača da se uvek objašnjavaju kao razlike, pre razlike nego kao protivurečnosti. Dakle, ja sam ovde sagledao niz razlika u tumačanju onoga što se dešavalo pre tih 33 godina i što se dešavalo u razmaku od tih 33 godina i kako se stvari vide danas, a kako su se pre 33 godine videle. I tu je bilo, kako bih rekao, za mene dramatičnih svedočenja o tome i o toj razlici. I mislim da ću ja sada pokušati vrlo kratko da samo dam svoje neko, kao filozofa, kao člana časopisa Teorija, tumačenje toga kakvi su bili tragovi, kakvi su ostali iza nas tragovi, koji su bili dokumenti i kakvo je moje interpretiranje tih dokumenta. I pre svega mislim na moj tekst u Teoriji koji sam o povodom, da tako kažem, rečnika tehnologije napisao. Naime, da vas obavestim, ne znam koliko svi ovde znaju tu činjenicu, kad je rečnik tehnologije izašao, onda se redakcija okupila oko ideje, članovi redakcije su se okupili oko ideje, mislim da je Kozomara bio prvi koji je inicirao tu stvar, oko ideje da nekako napravimo neki razgovor povodom rečnika tehnologije. Nama je rečnik tehnologija bio zanimljiva pojava. Mi smo tako to gledali. Prosto to je bila za nas iznenađujuće zanimljiva pojava. I sad moram da objasnim našu poziciju. Časopis Teorija je organ Filozofskog društva Srbije. U Filozofskom društvu Srbije godinama unazad bila je dominantna pozicija praksis filozofa i naravno sa ugroženošću praksis filozofa ta pozicija, kako bih rekao, nije jenjavala. Mi smo imali ambivalentan odnos prema praksisovcima i praksis filozofije. S jedne strane, veoma smo poštovali njihovu borbu za nekakvu slobodu reči, slobodu pozicije u društvu, slobodu kritičke, angažovanje i tako dalje, ali nas je, s druge strane, pritiskala sama praksis filozofija. Odnosno, mi smo mislili, bar evo sad mogu da kažem, ja sam sigurno mislio da postoje još mnogo više važnijih filozofa koji nisu uzimani u obzir uopšte u praksis filozofiji i da bi jedan čovek filozofirao u tom vremenu, mora da konsultuje niz drugih filozofa koji nisu praksis filozofi i tako dalje, ali nekako praksis filozofi su se formirali kao jedna avangardna grupa koja se bori protiv jedne avangarde na vlasti, da tako kažem, dakle, to je sukob dve avangardne ideologije, dakle, nije samo bila filozofija, nego i jedna ideološka grupacija, nas je to nekako sve tištilo. Ne da smo bili protiv, recimo, kritike staljinizma, ali s druge strane, koju su praksisovci preduzimali, a s druge strane i ova ekipa na vlasti je isto bila protiv staljinizma i tako da je. Mislim, nekako jedni su bili za autentičnog Marksa, praksis filozofije, a s druge strane ovi su takođe bili, samo nisu tim rečima bili, nisu govorili o autentičnom Marksu i tako dalje, ali su bili pobornici marksistički ideologije. Sve to je bio jedan krug zatvoreni za nas i neko ko nas je opterećivao. Mislim da je, dakle, časopis Teorija u početku nekako išao u tom pravcu. To je išao u pravcu sa duhom vremena. Naime,
u pravcu otvaranja i svako ko može da uzme časopis teorije da pogleda šta se tu prevodilo, šta se pojavljivalo i tako dalje, kako bi rekao, tu je neka pokušaj neke, ajde da kažem, približavanja nekom evropskom intelektualnom pluralizmu. Eto, to se dešavalo u teoriji. I sad mi smo odlučili da pišemo, da pravimo razgovor o rečniku tehnologije, naprosto zato što smo videli taj rečnik kao deo tog pluralizma, kao nešto što je zanimljiva pojava, nešto što je inovacija, što je nova pojava, što izlazi iz okvira standardnih ideoloških i drugih teorijskih i tako dalje priča. I to nam je bilo zanimljivo. I onda smo napisali tekstove Mladenko Zomara, Žunjić, ja i Daković. I sad, tu je Žunjić napisao jedan korektan prikaz. To je baš onako prikaz rečnika tehnologije i korektan, dobronameran i verujem da se članovima, to jest članovima redakcije, onima koji su napravili rečnik tehnologije, taj tekst verovatno i ponajviše dopao. Međutim, ja sam napisao drugu vrstu teksta. Jer da bi se to razumelo sa šta sam ja napisao i koja mi je namera bila, vratit ću se malo nazad pa ću istaći ovu činjenicu. Naime, da kad smo mi to sve napisali, kad se pojavila ova analiza, onda se desilo da u medijima, mislim da u Ekspres Politici, je neki novinar napisao kao, naravno, napoje rečnik tehnologije i napisao je kao, evo i filozofi su, i tako dalje. Onda smo mi odgovorili na to, ali smo odgovorili samo Mladenko Zomara, ja i Daković. Naime, mi smo potpisali taj odgovor, a Žunjić nije. On je imao, kako bi rekao, drugačija merila od nas, šta treba u to vreme potpisivati, a šta ne treba. E sad, mi smo napisali tekst koji je objavljen, koji je bio potpuno demant, odbacivanje da mi možemo da se instrumentalizujemo u pravcu bilo koje partijske, političke, ove one, i tako dalje. To je bilo potpuno jasan odgovor. E sad, s druge strane, šta je ponukalo ovoga, to sam se ja pitao, šta je ponukalo ovog novinara da nas nekako pokuša da instrumentalizuje, uvuču tu priču? Pa to je verovatno činjenica da je, recimo, Mladenko Zomara pravio analogiju sa Alisom u zemlji čuda i tako neke analize koje malo hermetične, nisu sasvim jasne i tako dalje, ali ništa nije tu bilo zlonamerno. Slično je i kod mene bio sličan slučaj. Naime, ja sam napisao jedan tekst koji je prilično, kako bi mogao da se nazove, šaljivim. Napisao sam tekst koji je, tako reći, parodija, ali ne toliko na sam rečnik i tu ekipu i tako da je, možda parodija na samo vreme u kome živimo, jer sam nagovestio da u tom događaju, a rečnik tehnologije za mene pre svega bio jedan kulturni događaj, postoji neki paradoksi koji mogu da se objasne jedino sa stanovišta onih termina koji su već tada u filozofiju poststrukturalizmu, odnosno dekonstrukciji, dakle Deridinim tekstovima, Delezovim,
a kasnije nešto i Lyotarovom onom knjigom, koja je, čini mi se, 79. godine objavljena, La condition postmoderne, je li tako? Dakle, ti termini su postali aktualni, pre svega termin igra. Ja sam hteo da tumačim, da dajem jedno tumačenje rečnika tehnologije upravo sa stanovišta tog pojma igre. I meni je nekako sve bilo igra, ja sam se tu zaigrao u tom tekstu i iskazao sam jednu malu kritičku notu koja se odnosila na nešto što sam ja nazvao ozbiljnost. Ozbiljnost se pojavljuje kao neki mentalni stav u rečniku tehnologije. Tu nije bilo igrica, nije bilo smeha, na tome sam insistirao, nego je to krajnje jedna ozbiljna, tako bih rekao, filozofija ili filozofsko stanovište ili kulturni istup, kulturno objava ili tako dalje. Dakle, ja sam stavio tu primedbu, ali sam na neki način i sam shvatao da biti ozbiljan u tom trenutku, zastupati stav ozbiljnosti, predstavlja deo igre u stvari. I pokazalo se, naravno, kasnije da je to zaista bio deo igre. Mislim da grupa oko rečnika tehnologije tada još nije bila samosvesno postmodernistički ili dekonstruktivno orijentisana. Kad čovjek čita rečnik i njegove termine i kategorije, da tako kažem, ono na čemu počiva čitava ta građevina, onda vidi da tu nije skroz naskroz sve postmoderno modelirano, da tako kažem, nego da tu ima i nešto što je još Knežević juče, čini mi se, pomenuo, da ima jedne visoke modernosti. Evo, danas je listu tih nekih modernih filozofa od Kierkegaarda pa nadalje pomenuo i zaista tu je bilo nečega takvog. Naravno, bilo i neke naše moderne, počeo od recimo zenitizma, Micića i tako dalje, bez sumnje, koji su Barbarogenije, Misiće i tako dalje, to su motivi veoma srodni ovome što se ovde u rečniku tehnologije zastupalo i tako dalje, ali ja kažem, ipak je to jedan samosvojan sklop. Jedna genealogija bi možda pokazala da tu ima nekog uticaja, a možda i da nema, ali možda je to utice iz treće ruke, ne iz prve ili druge, nego treće, pete ruke i tako dalje. To naravno ne znamo. Samo kad je reč, dakle, o rečniku tehnologije, danas možemo da kažemo da je on aktuelan, ipak zato što je Anatome i Aleksandar u svom izlaganju je insistirao, ipak zato što se uključuje u te tokove, značajne tokove evropske misli, pre svega filozofski gledano, to je taj postmodernizam ili dekonstrukcija ili kako god hoćemo to da nazovemo. Da li je on aktuelan rečnik tehnologije sam po sebi? Ja mislim, preinterpretacije, faktički ništa nije aktuelno. Tek ova ovde interpretacija koja se dešava, ovaj razgovor, eventualno knjiga, odjeci i tako dalje, oni mogu da nam kažu empirijski, na jedan očigledan način, da li je ta stvar aktuelna. Ona sama po sebi nije aktuelna. 30 godina, 33 godine, za nju se nije čulo. Niko o njoj ništa nije pričao. Nije bilo
nikakvi tumačenja. Biblija neprestano ima neka tumačenja. Mislim da si ti nešto pominja Bibliju. I bez tih tumačenja ona prosto, naprosto ne bi bila nikakva knjiga bez ikakvog značaja i tako dalje. Tako da, da smo možda preuranjeno postavili pitanje o značaju rečnika tehnologije. On je u svom vremenu, znači pre 33 godine, imao neki značaj, a svedočenja o tom značaju smo ovde videli, čuli i tako dalje. Nažalost, to se nije, kako bi rekao, dobro završilo. Još jednu malu opasku u vezi sa praksis filozofijom. Praksisovci su imali težak konflikt sa vlašću. Naravno, najureni su sa fakulteta, onda su osnovali Slobodni univerzitet. Ja sam učestvovao u radu jednog i drugog, ne znam, kasnije su mi rekli da je bilo i trećeg i četvrtog Slobodnog univerziteta, ali... Jel da? Ako je tako bilo, dobro, a to kad kažeš mi, onda misliš na ovu srednju generaciju, je li tako? U kojoj sam ja učestvovao. Da, jedno mi je kod mene, kod kuće, održan taj Slobodni univerzitet. I kažem, mi smo tu imali problema, ali ne te godine, 81. Ne, možda ni kasnije, naravno, uvek su tu bili neki ljudi koji su nadgledali taj rad i tako dalje, ali presuđenje vladi Mijanoviću i ostalima, Nikoliću i tako dalje, onda je bilo stvarno onako gusto, kako bi rekao. Meni su dva puta dolazili ekipe policajaca i tako dalje, jednom u komšiluk kod kuća, drugi put u šah klub. I u šah klubu jedan moj drugar šahistar me pitao, pa šta su ovi dolazili? Kaže, pa jel ti uzimaš drogu? Dobro, ovo je mala digresija, ali hoću da kažem kakva je to atmosfera tada bila i hoću i to da kažem da nisu sva vremena ista bila. Postoji razlike u periodima, razlika kad je ta neki pritisak, ajde, ne kažem baš reč, represija bio mnogo veći, a neki put nije bilo tako strašno. Mogli su ljudi da prođu, kako bi rekao, bolje nego u nekim drugim. Da su neka gora vremena bila, možda biste vi odleteli u zatvor. Srećom, to se nije dogodilo. Hoću da kažem da je nepravedno ne klevetati, jer to je već jaka reč, nego minimalizovati uticaj i značaj filozofa, tu se onda pre svega misli na praksis filozofe, u onom periodu. Zaista njihov značaj je bio veoma veliki i pored njihovih intelektualnih zabluda. Njihovo delovanje, doduše to je bila jedna avangardna grupa, kao što ste i vi pomalo bili avangardna grupa i to je onaj deo modernosti kome vi, kako bi rekao, pripadate. Avangardna grupa je uvek po definiciji malo zagrižena. Prosto tera svoju priču i eliminiše sve ostalo. Samo što vi naravno niste imali oruđa i sredstva i tako dalje, niti je to dostupno ljudima u kulturi, da od svoje avangardne pozicije pravi, kako bi rekao, neku robijašnicu ili mesto gde će da se ljudima sudi i tako dalje. Dakle, u stvari već sam se raspričao i previše, bolje da završim ovde. Imao sam ovde jednu rečenicu na kraju, a to je prva rečenica iz rečnika tehnologije koju sam u ovom malom
tekstu Razlozi za sečanje naveo da bi ukazao na svoj afinitet, na svoju bliskost tom pokušaju, tom projektu koji je, naravno, rečnik tehnologija. Ta rečenica glasi: zapisan je zbog života, ličnosti i volje, a ne zbog reči koje su u njemu. Toliko.